Ovo je dinamičan posao koji iziskuje trud i znanje, ali ujedno je i dobra prilika za rast i razvoj. Ovo mi nije prvi posao, već sam i prije radila u turizmu. Ne znaš na što si sve spreman dok ne dođeš na ovako aktivan posao. Kod rada u Admiralu je najljepše to što možemo napredovati. U Admiralu radim 1 godinu i nadam se još jako dugo. U Admiralu želim napredovati na što višu poziciju u ugostiteljstvu. Admiral mi daje sigurnost i ljudi su super. Svima koji bi se željeli zaposliti u Admiralu poručujem neka dođu i probaju jer atmosfera je stvarno odlična. Tvrtka ti omogućuje razne prilike, na tebi je da ih iskoristiš. Kreativnost okusa i brzina rada su jako bitni. Ovo je mjesto za mene. Admiral daje više.